Dobroveče, dobrodošli na K1 televiziju. Moje ime je Goca Tržan, ako niste do sada znali. Ne znam za vas, ali ja obožavam lepe žene. Da li lepe žene mogu biti i talentovane, a usto i pametne i duhovite, vidjet ćemo večeras. Dobrodošli još jednom u Goca Show. Kapiram da je u tvom odrastanju kroz tvoju kuću prolazila nenormalan broj umetnika koji su za nas, koji smo ih gledali sa ove strane, bili nedodirljive, a tebi su bili neki obični ljudi. Da, to je bilo normalno. Kao Milena i Dragan, ja ih sve po imenu znam. Ja nikad njihova prezimena nisu mi bila važna. Da li si ti bila tatina devojčica? Ajde, priznaj sam. Da, jesam. Da, da, jesam. I danas sam. Da, da, i danas sam. Da si vrlo nezgodna, reći. Ili jesi? Dobro. Yes. Zašto si neskudna? Molim, pa ja sam kao Superman, imam moj i to je to. Regen, da, imam da. Taj ovaj vid specijalni. Jednu stvar sam zaboravila. Hoću da mi ispričaš vic. Aj, čik. Leno, hoću da mi kažeš, pošto je opravo obožavam, ajde da ne pričam o tebi zato što to zvuči tako poltronski, obožavam tvoje ime, moja ćerka se zove Lena. Znam. Hoću da mi kažeš po kome si dobila ime. Ja sam dobila ime po maminoj rođaci, koja je imala, znam, veliki uticaj na moju majku, jer je bila, živjela u nekom inostranstvu u to doba i dolazila s nekim velikim šeširima u kuću i mama je bila oduševljena Lenom i to se dobro sećam. I kad je davala ime, pošto u to doba nije bilo Lena, zaista nije, ona je zvala Boru Todorović iz porodilišta i rekla je, Boro, ja ne znam, ja imam veliku sumnju, ne znam da li da joj dam ime Lena. Znaš što je Bora vrisnuo od sreće, da je Lena fenomenalno ime, Nado, to je jedino pravo ime. I tako je u stvari on između ostalog je učestvovao. Eto što je podržao i tako sam ja, eto, ostala Lena. Ostala Lena. Da. Da li i ti imaš stav da neka imena nose, kako bi rekla, čak sudbinu osobi koja ga dobije? Pa verovatno da, s tim što jednom sam dobila čak i jednu ozbiljnu uvredu od jednog duhovnika, ovaj, da je Lena, kao to ti ime nije ni do kolena, to znači Lenja, kao Lena, Lena. Znaš što sam prvi put bila u šoku, kao pa kako, kao nikad nisam tumačila to ime kao tako. To nije kratica od Helena zapravo, ili Jelena. Od Jelena, da, u stvari, ali ja sam uvek imala, vidiš kako možemo da imamo percepciju, uvek sobstveni neki doživljaj, a ja sam uvek zamišljala upravo tu maminu rođaku i jednu neobičnu ženu koja se razlikovala u to vreme od možda nekih dama koje je moja mama sretala u Novom Sadu tada. Ti si Novosađanka? Ne, mama je Novosađanka. Ali imaš ti nešto to? Pa imam puno familije tamo i vidi svaki vikend smo tamo išli kad smo bili klinci. Ono, svako slobodno vreme smo volili da idemo za Novi Sad. Ali nekako, ovaj, Novi Sad je stvarno specifična priča. Znaš, yes. I po koncertima i po publici. To je potpuno, yes. Potpuno nekako svoja priča. Druga konstitucija, da. Dobro. Tvoja životna priča je vrlo interesantna, koliko smo uspjeli da istražimo. Nadam se da ćemo danas čuti nešto što nismo do sada. Uvek. Naime, meni je od uvek bilo zanimljivo da razgovaram sa lepim ženama. Prvo, stvarno volim lepe žene. Ja obožavam lepe žene. Ja ih ne volim, ja ih obožavam. Ja zaista nemam problem kad sam u društvu lepih, lepših, zgodnijih, kakvih god žena. Slažem se, isto. Mislim da je svaka žena lepa na svoj način, yes, da se razumemo. Yes. Da li si u tom smislu... prvo, ti si dete poznatog i uspešnog čoveka. Tvoj otac je izuzetno uspešan. Za mene, lično, kao po mom nekom ukusu, jedan od najtalentovanijih ljudi za koje sam ikada čula i čije sam dela gledala. Da li si imala teret prvo poznatog oca, a kasnije i tvoje fizičke te neke pojave koja je predivna, jer ja imam dete koje ima poznatog roditelja i znam sa čime se ona suočava. Zanima me kako si ti preživljavala i da li si imala neke, da li su se ljudi pristupali tebi s predrasudama? Znaš šta, ja imam nešto u sebi ipak, kad sad malo bolje razmislim, ipak nešto čudno, zato što ja sam tako uvek bila zadubljena u neki sopstveni svet, do te mere da su se možda stvari i oko mene, sad kad malo bolje pomislim, i dešavale, a ja ih nisam videla. Ne, da me ne shvatiš pogrešno, ipak sam blago onako Alisa u zemlji čuda u stvari, jer moja realnost možda nije prava realnost. Da me ne shvatiš pogrešno, ja sam živela uvek, pošto sam rasla u muzici i školovala se muzički i nekako je to uvek bio moj neki svet. Ja sam toliko bila uvek opsednuta muzikom i dan danas je tako.
do te mere da i sve to moguće što se dešavalo i pozitivno i negativno nekako prolazilo mimo mene. Pa kad pričamo i o tati i kad pričamo i o fizičkom izgledu i o svemu, nekako sam suviše uvek bila zaljubljena u muziku da istinski me te stvari nisam primećivala. Što je možda primetila dobro da si i loše. To me baš ovako zanima. Ja sam bila svesna uvek recimo te neke ljubavi koje imam sa kamerom. Znaš i sama, imam mnogo lepih žena koje na kameri nisu tako lepe. Ima harizmatičnih ljudi koji to još puta pet imaju kad stanu pre kameru. Tako da ja jesam kao dete već volala fotografiju, volala sam da se fotografišem, volala sam, imala sam neke vizije sebe kako bi nešto volala sutra, neku estetiku. U stvari imala sam neku viziju estetike u kojoj sam sebe videla, ali kažem, negde sam bila uvek mnogo opsednuta nekim stvarima i mislim da mi je to između ostalog i na Duška. Jer ima i on sitne neke svoje opsesije i mislim da je gomila nekih životnih stvari pored nas onako blago prošla dok smo mi u svom nekom malo onako svetu. Znaš, tako da, imala si svoj balon, u stvari jeste, definitivno tako i mislim da ga imam i u stvari i danas. I nekako ja u stvari drugačije i ne znam da živim. Tako da, bilo je i pozitivnih i negativnih stvari obzirom iz koje sam kuće. Znaš, ono što je dobro jeste da su ljudi imali ipak jedan gard. Imali su jedno poštovanje što znali ko mi je otac, pa su pretpostavljali šta su nekakve norme, jel? U nekom, mm-hmm. nekoj konverzaciji. Onda, znaš, bilo je tu takvi stvari. Onda, naravno, imamo i to podizanje obrve, jer sva deca poznatih roditelja nemaju sobstvene kvalitete. Jer lako su, je njoj. Jeste, njoj i uvek je njoj ovaj. Lako, da. Čak i danas, evo, kada se neke pesme moje slušaju u svetu, imamo na radio stanicama, i dalje je neko nešto za tebe uradio, što ne shvataju ljudi da stvarno nije moguće. Jer da jeste, stvarno bi ovaj svet bio drugačije mesto. Nije, definitivno nije. Eto, tako da u tom smislu, ali ja nekako stvarno sam uvek samo hvatala neke dobre stvari. Eto, to je. Znači, nisi imala balast kad je život tvojih roditelja, tvoje kuće. Ne. Ipak si ti, ne. Kapiram da je u tvom odrastanju kroz tvoju kuću prolazila nenormalan broj umetnika koji su za nas, koji smo ih gledali sa ove strane, bili nedodirljivi, a tebi pa su da, bili to je bilo normalno. Ljudi. Kao Milena i Dragan, ja ih sve po imenu znam. Ja nikad njihova prezimena nisu mi bila važna. Znaš, tako je. Kao Bora mi je kum, mislim, znaš, mi smo rasli zajedno. I nemaš osjećaj taj šta je fantastično i to će tvoje dete imati sutra. Nemaš mistifikaciju tog sveta. Okay. Ja nemam, ali sam imala neverovatno poštovanje prema tome koliko su duhoviti, koliko su svoji, kako su posvećeni poslu, koliko vole umetnost. To mi se, znaš, to mi se svidelo, to sam videla. A recimo Milena Dravić je jedna od najskromnijih žena koju sam, najnežnijih, najskromnijih, najpožrtvovanijih žena koju možeš da sretneš. Znam, kad sam snimala, odnosno kad sam pevala u Kosi 93. godine, ona je igrala Big Mamu i ovaj, donela nam je svima pred koncert. Neku klopu. Tako posto, je, napravila je krofne i neku hranu i onda nam je svima to podelila. Da, to se ne rađa više. To neki među njima zaista su stvarno su neponovljivi, jer su u toj svojoj veličini i u tom svom šašavom talentu, raskožnom talentu, bili toliko skromni, toliko dragi, jednostavni i tako dobri ljudi. I to je... Je li imaš neku anegdotu koja ti je baš onako smešna, simpatična, da je pamtiš vezana, na primjer, za Boru, pošto su meni Dragan i pokojni, Bože, kad govorim, izgovaram pokojni, prosto mi nevjerovatno, Manda, svi ti ljudi, mislim, pričali su mi dogodovštine sa snimanja, kako su oni sebi pravili zezanje na snimanjima. Mene zanima kako si ti to doživljavala, znaš? Ma ne, to, njihove anegdote su potpuno neponovljive. Mislim, prvo za Boru ima 500.000 smešnih anegdota, zato što on je sam po sebi bio takav. Znaš, bio je u stanju kad ga okreneš da ga pitaš, kako si se radiš popodne, kaže, evo me na Simsu. Znaš, kao će da se ubije. I to su oni, moja mama, pošto su oboje onako malo migrenaši i dešavalo su im se migrene. Mm-hmm. I onda kad moja mama ima migrenu, on je pitao si na Simsu i tako stvari. da, onda svoje ćerki što je priređivao, Dani, pa to je valjanje od sveka. Mislim, on je prvo najveće fore pravio sa sobstvenom porodicom. Mislim, to što je njima priređivao. Da, onda recimo dešavalo se kad je Leka bio u jednom trenutku ono ministar kulture. Dobro. Onda se dešavalo da nas natera Bora, da sad kao svi ustanemo na slavi, znaš,
pošto je kod mojih se uvek okupljavalo oko 100 ljudi, kad je ovaj Sveti Stefan 9. januara i stvarno nije što je naša slava, ali je bilo the place to be. Dobro, i ludilo. Onda, da, bilo je ludilo, bilo je minimum 100 ljudi i stvarno ono su ljudi jedni drugima sedjeli u krilu, bilo je mnogo dobro i valjanje od smeha. I onda kad ovaj Leka dolazi i onda Bora kao, e sad tišina, kao moramo svi da ustanemo, kao mrtva tišina i kao svi stojimo, kao tišina, znaš. I on ulazi i ne veruje, razumeš? I onda je bilo, i on, znaš, ono, da, suju dobro, jedan drugog je, i tako, da. Da, da. Da li si ti bila tatina devojčica? Ajde, priznaj sam, ako smiješ. Ma jesam, da, jesam. I danas sam, da, i danas sam. Ili imaš braća ili se stara? Ja imam starijeg brata, 5 godina, da. Koji da, je, ali koji ti je... kad si se rodila, to je verovatno za tatu bilo... Pa ja sam u suštini njima bila nekako prva u familiji devojčica, tako da je to bilo opšte oduševljenje. Ali sam rasla među sve muškom ekipom, što imam starijeg brata i dva starija brata od tetke i nekako puno muške ekipe oko mene bilo i društvo mog burazera. Tako da sam ja navikla na muško društvo. Danas kad imam muzičare, znaš i sama, mi smo egal i ja se sama osjećam nekako da sam deo te ekipe, da. Nekad se uhvatim kako palkujem kablove, onda kao ne, ja sam god zatražen, ne smijem. Da, kao ja sam ženska, ja sam dame, da. Da, a reci mi, kako te tata razmazio? Šta si to volela, što je on za tebe radio? Što reci, o mene moj tata svuda vodio sa sobom. Ja kada sam bila devojčica, to nije bilo baš... tipično da očevi šetaju svoju decu, da ih maze, da ih nosaju. Ja sam bila tatinu mamuča. Danas je to češća pojava. Od tada, ja sam 74. godine rođena i onda, kako ti kažem, tada je to bilo malo ređe pojava, ali ja sam bila tatinu mamuča. Šta si ti bila tatinu? Pa u suštini mislim, pošto on jeste strog otac i mislim da je bio dosta onako nas učio pravilima, znali smo sve kako šta, nije, moji su dosta bili oboje u stvari, kad vratim film i nekako poredim današnje odrastanje, definitivno su bili, čini mi se, stroži nego što smo mi možda danas, ne znam, tako mi se barem čini. U kom smislu? U čemu se razlikuje tvoje vaspitanje, imaš dva sina, to znam, šta bi oni radili drugačije u odnosu na tebe danas? Pa prvo, različito je vreme. Mislim da mi imamo, znaš, veće iskušenje i to oni sami kažu. Ja vidim da i oni sa našom decom prosto, ovaj, vidiš, traže način da danas ta postavka autoriteta je mnogo važna, ali nekako ovaj, našoj deci je cijela koncentracija oduzeta tim elektronskim stvarima. Da, mi ih nemamo, moje deca nemaju mobilne telefone i tablete, stvarno nemaju. Izvini, kako si to uspjela da izvedeš? Eto je tako, zahvaljujući suprugu, zato što je on ta struja koja podsjeća na moju majku i mog oca i nema šanse, tako da se to i kad se dobije to je tako na zrno i na kašičicu i zna se kad i šta treba da uradiš da to zaslužiš. Oni su 9 i 6, mali su, relativno su mali, ali recimo od starijeg sina već deca uveliko imaju razne stvari. E, tako da ovaj, hoću da kažem, u nekoj postavci autoriteta imam utisak da je toj generaciji možda za nijansu bilo jednostavnije, jer mi smo svi zajedno blagosluđeni svim onim u čemu živimo. Eto, u tom smislu mislim. Ali ja sam, kad se vratimo na priču o tatine devojčice, definitivno bila vrlo mažena i pažena u smislu i mesta gde su me vodili i načina koje je sa mnom razgovarao o stvarima i mislim da je delio sa mnom jedan svet, neki svoj svet i to je vrlo, vrlo lepo. Nekako ovaj... pričao mi je o stvarima koje su možda i ozbiljnije bile nego za moje neko godište. Išla sam s njim i na probe i sedela i slušala i nije se libio da pokaže pod kakvim je stresom, recimo kad imaju probe i spremaju premijeru. Tretirao me kao da sam odrasla i to je nekako, ovaj, mislim da nije loše. Mogu nešto potpuno privatno da te pitam, a mislim emitovaći se čisto da znaš. Je li on stvarno toliko lud koliko su luda njegova dela? To me baš zanima. Mislim da su ti ljudi, da to neki alter ego... On će se slatko nasmejati. Da, mislim da je to potpuno ludilo. Znaš, to šta je on u životu napravio. Da. I ja se pitam samo odakle to dolazi. Kapiram, ti si izrasla jednu više nego normalnu, lepu, talentovanu ženu. Znaš, mislim se, Bože, kakav li je to čovek koji je imao... Pa, u glavi sve to što je... Mi smo samo na izgled normalni. Aha, okej, to je u redu. Oboje smo pristojni, podelujemo normalno. Ne, ovaj... Ne, mislim da je kod pisaca nešto specifično, kao i kod velikih kompozitora. Imaju neki oni svoj svet koji je stvarno nedokučiv. I to je sigurno, znaš. On je krajnje jednostavan i egzaktan u svakodnevnom životu, ali ako malo bolje... pogledaš, uvek je blago u nekom svom svetu i mislim da je u stvari
sa svim tim likovima negde se srodio i imala sam interesantan san pre jedno mesec dana, sanjam kako oni mama idu na neki događaj i ona mu kaže, ej vidi, okreni se iza, kaže imaš zgradu, sve su tvoji likovi, svi nas gledaju. I evo, evo ko voli grafite, evo neka ideja, ja se okrenem i pogledam, a ovako jedno ogroman jedan beli zid i sad kreću maratonci, ko to tamo peva, Sabini centar, ali je sve u grafitima. I sve su njegovi likovi koji ga zaista kao živi gledaju. I ja sam pomislila, se okrenuo i kao što je tipično njegovo maniru, rekao, aha, da, da, dobro, dobro, i otišao. Ne pridaje tome kao veliki značaj. Ne. I ja sam bila fascinirana idejom da neko sve njegove likove iz drama nacrta i da oni svi gledaju. Eto, tako da je bila zanimljiva. Zato što to stvarno jesu ikone. Jesu. Za mene, za moju. Da, ali meni je bilo interesantno vidjeti ih na jednom zidu. I kako ga svi gledaju. Na koga ličiš fizički? Na tatu ili na mamu? Na tatinu stranu, definitivno. Na tatine sestre. On ima dve rođene sestre. I posebno čini mi se da ličim na stariju sestru. I dobro. Šta je to tebi bilo lakše dok si odrastala kao ćerka Duleta Kovačevića? A šta ti je bilo teže? Ma, lakše mi je bilo da uđem u svako pozorište gde hoću. Bila sam pozvana na svaku premijeru. Ali da li su ljudi više očekivali od tebe kada si, recimo, počela da se baviš muzikom? Pa sigurno, da. I uvek, kažem, uvek stoji ta obrva jedna kao dignuta, kao ne verujem ti do kraja. A onda, u stvari, šta je najveća sreća? Sreća je što nisam išla da budem pisac. Jer da sam bila pisac, to bi stvarno bilo... Tad bi ovaj naš razgovor imao drugu težinu, a ovako nekako smo mi, tako se bavimo različitim umetnostima, tako da negde nismo mogli da se poredimo u tom smislu. Znaš, ono što je činjenica jeste da biti umetnik u ovoj našoj zemlji, obzirom da je mala, da me ne sviš pokušano, na malom je jeziku, kao što pevamo na jeziku koji nije italijanski, nije francuski, on je nama velik, ali u svetu nije velik. Velika stvar je bila što smo imali prilike puno da putujemo. Ja sam s mojima mnogo putovala, jer su njegova dela postavljena od Njujorka i Off-Broadwaya do stvarno različitih gradova i negde sam u stvari imala jedan prozor u svet. Živjeli smo i na Kipru, kad je Semirom Kusturicom radio Underground. Tako da imala sam, znaš, jedan prozor u svet koji mi dan danas mnogo, mnogo znači. Jesi li se zato zaljubila u džez? Pa mislim da jesam, između ostalog i njegovom krivicom. Mi kad smo išli, mi smo dugo godina letovali na Lastovu i mi smo letovali tamo po 2 meseca, imali smo brod i kad smo išli kolima, pošto smo vukli i čamac i svašta nešto, mi smo uvek slušali Count Basie, recimo Big Band, Frank Sinatra. Sad kad vrtim film, to su tatine kasete. Imali smo Pilote, ja sam obožavala Kao ptica na mom dlanu. Da, ja volim, ja i dan danas. Obožavam, da, i sve te pesme, znaš. I nekako smo slušali puno različite muzike, ali između ostalog i džez. I onda sam zavolala filmove Woody Allena. Ja sam ogroman fan filmova Woody Allena i poznajem sve njegove filmove. Od trenutka kad je diplomirao do dan danas. Što ti privuklo u njegovim filmima toliko? Sve, sve. Ja volim, prvo viško što viš, ja sam vrbljiva, ja volim dijaloge. Ja volim dijaloge u njegovim filmovima. Ne znam da si primetila, ali recimo u njegovom filmu, moj tata uvijek tvrdi da su njegove scenarije sva ovako debela, jer imaš paralelno 4 dijaloga. Oni sede za stolom i svi pričaju, svako priča neku interesantnu priču, da. Zatim, ne slažem se ja s njegovim religioznim stavovima i kao porodičnim, ne interesuje me njegov privatan život, me ne zanima, ali njegovi likovi, koji su uvek blago neurotični i nervozni i neurozni i on sam po sebi i ti zapleti koji se dešavaju u njegovim filmima koji su toliko životni, toliko pravi i pitanja koja je postavljena nad životom i smrću i tako dalje i meni on beskreno duhovit i volim njegove filme. Svi njegove filmove počinju džezom i nekom slikom Njujorka i tata moja obožava filmove Woody Allena i mi smo stvarno to onako uvek s ljubavlju gledali i dan danas gledamo 6. put isti film, bez problema. I tako da negde sam zavolala džez i kroz njegovu filmu. Koja je prva džez pesma koju si naučila da pevaš? Jo, verovatno Ella Fitzgerald. Volila sam i Billie Holiday, ali ne boju glasa tako kao Elu. Onda posle toga sam zavolala Diane Reeves. Diane Reeves je jedna fantastična pevačica i posle Dianu Krall, koja je kao zanimljiva kao beli pevač, ona je zapravo pijanista, ali odlično peva. I tako onda sam zavolala neki fusion popa i džeza. Bilo mi je zanimljivo kad se pojavila i Nora Jones, jer sve je to nekako kao off komercijalno, ispostavilo se da je u stvari jako komercijalno. Znaš, imalo je tu neku kao notu da je za neki manji broj ljudi, onda je ispostavilo se da u stvari i nije za tako mali broj ljudi. Tako je nekako bila i moja priča ovde.
Znaš, to je bilo kao prvo za specijalna jedna specifična šolja čaja, onda se ispostavilo da kao, ej, pa kao ovo, ima ljudi koji stvarno i vole to nešto što je specifično. Meni se dopala tvoje izdanje sa harmonikom. A, to je prvi album zapravo. To je moj autorski album, jer to je kao world music malo. Tako je. Ja mnogo volim taj album i zahvaljujući tom albumu su me zapravo pozvali u Prvi glas Srbije. Što su mi rekli, nama se vaš prvi album mnogo dopao. Međutim, problem tih albuma, kao recimo posle koji su se sjajno prodavali, recimo Džezere, imamo 4 izdanja, što je kao za prodaju CD-a mnogo. Ti znaš i danas, više CD-ovi se ne kupuju. Ali problem je što nemamo radio stanice. Nije bilo mesta gde ti te albume možeš da čuješ. I beskreno mi je žao ljudi koje dan dana znam, evo mlade, koji počinju ovaj posao i znam za problem. Znam za problem jer imaju fantastične albume koje ljudi ne mogu da čuje jer nema radio stanice. Mi nemamo, znaš, kao da čuješ Dejanu Kralj, Noru Jones da upališ stanicu. Da, nemamo. Ima nemamo jedna stanica, možda. Da, možda, možda. Ali nije. Ne, ne. Nije. Uglavnom je komercijalna muzika. Ja sam imala prilike da upoznam Sofiju Knežević. Koja je divna, tako je. Da, fantastična. Jest. Da li je džez muzika uopšte prijemčiva našem prostoru? Ako se ne spoji sa malo, kako bi rekla, etno, našeg domaćeg etno začina. Da. Pa meni se činilo da je zanimljivije da ubacim nešto što je domaće. Znaš, tako mi recimo Dejan, čuveni Mozart, svirao harmoniku, pa ne znam, onda je bio Marko i Boban Marković su mi svirali trube, nešto je fantastično na prvom albumu, tako da smo spojili svašta nešto. A Teodor Jani je bio producent koji inače radio za Oktobar 1866, pa radio je Dum Dum album Ekaterini, stvarno jedna faca super. Tako da meni je lično taj album jako drag, ali kažem, mnogo je teško kad pričamo o toj nekoj muzici koja ne može da ide na radio stanice, onda je teško da dođe do ljudi. Ali sam zato imala prilike da sviramo puno uživo i da ih onda na sceni ljudi dožive, što je specifična, da. Što je specifična stvar. Da, džez muzika u stvari mora da se nauči. Jeste, da, da. Vaš posao kao džez izvođača je da edukujete ljude, da ljudi vide da to nije samo, vidi, ja mislim da većini ljudi ne prija neki acid ili neki, znaš, naporan, instrumentalan. Tako, koji nema melodiju konkretno. Jeste, da, da. Ja mislim da džez koji ti izvodiš ima neku melodijsku liniju. Da. I više je fusion nekog popa. To jeste neka fuzija različitih stilova. Znaš, nije čist, ja stvarno nikad sebe nisam nazivala džez muzičarom i džez pevačem. Sofija je džez pevač. To su ljudi, moja drugarica koja je završila Graz, koja je jako stroga akademija džez. To su džez muzičari. A ja sam studirala na fakultetu gde si paralelno imao pop ocek, recimo. I kako da kažem, naš džez ocek nije bio tako striktan. Ne, meni su oni davali, ja sam svirala i tekako pop pesme, diplomirala sam sa 3-4 moje baš pop pesme. Znaš, nema, nije bilo tog nekog ono, kao da te stavi u kutiju momenta, što ja nikad nisam volala. Ne volim ni danas. Znaš, i dan danas da me pitaš kao koja je to tačno vrsta muzike kojom se vi bavite. Pa i dalje je neka fuzija. Znaš, fuzija i kafe je fuzija svega i svačega. I to je Darko znao. Onda se desila kafe kojem si ti, čini mi se, bez obzira na sve, postala, nemo kažem, poznata i popularnija, jer smo te već viđali u novinama, već smo te viđali u raznim kampanjama, već si ti bila jedna lepa. Kao lice, da, znali su ljudi lice, da, a manje muziku. Tako je. I onda se desio kafe, koja je po meni zaista fantastična pesma, mislim da je Mina Jahović tebi napisala tu pesmu. Ona je napisala tekst. Tekst, da. A ti si radila melodiju. Darkova je melodija. A Darko Dimitrov, da. Vidiš, nisam ovaj povezala. I onda se desila ta nekomercijalno-komercijalna pesma, jeste, da. Pesma. Da li ti se dopada ta vrsta vizibiliteta? Znaš, ti si sad mnogo vidljivija i u muzičkom smislu. Bila si vidljivija u live izvođenju. Jeste, da. A sada si, kako bi ti rekla, sad kao ideš na festival, pa možeš da nastupaš i na Beer Festu, kako ti kažem. Da. Znaš šta je stvar u tome? Recimo, meni, ja sam godinama tragala za nekom originalnom dobrom muzikom. Znaš, nešto što bi svi... I onda su mi slali divni autori koji rade za pop neku našu scenu. Stvarno sam dobijala dobre pesme, ali ništa nije bilo moje. Znaš, i onda sam razmišljala, ja, ovo treba dati, ovo bi Jelena Tomašić super otvorila. Ja, ne, ovo... I sve sam razmišljala, ne, ovo nije moja šolja čaja, ovo je fantastična pesma, ali ja je neću tako doneti.
I onda mi se desi da mi pošalju u kafe, kad sam počela da radim s Vladom Danilovićem, mojim producentom, evo tačno predno 6 godina, i pošalju mi i kaže, vidi, ovdje ima par pesama, meni se čini da bi ovo tebi baš, baš dobro leglo. Ja slušam pesme i kažem, čoveč, ovo mogu da čujem na francuskom, mogu da čujem na još nekom jeziku, ima tu neku foru. I kad smo je snimili kod Darka, stvarno smo je snimili za 2 sata i vratili se nazad za Beograd. I dopao mi se Minin tekst, jer je nekako tačan. Baš je tačan. Razumeš me? Bode u srž. Bio je jednostavan, možda je bio malo drugačiji nego tekstu koje sam ja do tad pevala, pa sam kao, ja, kako ću ovo, kako ću ono. Znaš, ja sam svaka od... Sve mora da mi je na note, da mi je udobno. Znaš, kao na ovo mi nije udobno, ovo ne mogu, ovo nije, ovo ne... Probiračica, da, teška biračica. I meni je Darko kao, probaj. Idi baš takav tekst kakav jesi i to je ispalo super. Znaš, e, onda posle toga smo kao bili već na radio stanicama koje takvu već vrstu muzike puštaju. E sad je bilo šta dalje. Kaži mi šta se to dešava u Turskoj. Shvatila sam da si u Turskoj postala vrlo poznata i vrlo slušana. Sa kojom pesmom tačno? Je to album u pitanju ili konkretno ova pesma? Pa u stvari se dogodilo to. Ja sam sa Passion Turkom, koja je jedna od najznačajnijih produkcijskih kuća iz Turske, imala saradnju prethodnih godina jer sam već svirala na nekim festivalima po svetu. Radili smo recimo na Kipru festival pre mnogo godina i oni su pratili šta ja radim, ali to i dalje bilo ne toliko komercijalno. Onda se desio kafe, onda su pratili, onda se desio Dubine, onda im se dopalo, pa samo dam je. E, onda se desilo Požuri, što je prava jedna pop balada. I kao, e, ovo nam je super. Mislim, ja nisam verovala, ali to je pesma na srpskom, kao ovo isto može prođe super u Turskoj, što je meni potpuni bio absurd. Dobro. Da, ali kao to liči na Laru Fabian, liči na te pesme koje su kao ženskih tih tako nežnih izvođača. Na? I onda nam se desilo u stvari da sam sa našim momcima Divoljan Markvard radila, oni su DJ-evi zajedno sa jednim DJ-em iz Holandije, DJ Polierom, izašla je pesma, u stvari kafe izašao kao nova obrada francuska u Holandiji. I onda je krenula promocija bukvalno od Alžira, Dubaja, Turske, zapadne Evrope. Eto, to je u stvari dobra stvar. Tom promocijom je pesma u stvari došla i na radio stanicu u Tursku. I zatim još jedna pesma. A sad si snimila nešto vezano na neku pesmu posvećenu Beogradu. Da li je recept za uspešnu pesmu da postoji Beograd u naslovu pesme? Ja sam provadila da recimo svi moje kolege koji su snimile pesmu gde se spominje Beograd na bilo koji način. A da je kao sve super. To je čao. Znaš kako, desilo se slučajno... Ili voliš Beograd? Ja sam rođena u Beogradu i nekako uvek naravno da ja sam razmišljala o tome da bi bilo lepo imati neku pesmu koja je posvećena kao mom rodnom gradu, ali se zaista slučajno desilo jer je Darko napisao pesmu gde je u refrenu pevao Beograde. I mi smo kao bili, znaš, pa kao da li ne, kao to je 100% to. I onda u stvari šta je stvar? Ta pesma je zapravo napravljena da bi bila duet sa jednim divnim turskim izvođačem i ona je malo orijentalnija nego što naš svet ovde verovatno voli, ali je zaista predviđena za to negde tržište tamo i ja sam imala potrebu, obzirom da mi se već 2-3 pesme emituju na radio stanicama tamo, da uradimo nešto što će i biti na srpskom i turskom. Znaš, da konačno ta publika tamo nešto i razume. S tim što neću ja pevati na turskom, pevaće njihov izvođač. I tome se radujem, to zapravo u stvari na tome radimo. Ali, znaš šta je specifično? Ja stvarno volim, recimo, ovaj album koji sad treba da izađe, Kafe, gde imamo gomilu, mnogo je različitih pesama. I to mi se sviđa, ja i dalje ne volim da nekako budem u nekom kalupu. Da me ne svidiš pogrešno, kad bi mi se sutra svidjela neka narodna pesma, ja bi snimila narodnu. Nemam strah od toga nekako kao, nije to za tebe. Nemoj ovo. A to niko ne voli. Kako kad si probiračica, malo pre si rekla si biračica ovdje. Jesam, ne, pazi, biram da mi se dopada. I ako mi se dopadne, ništa me drugo ne zanima. Skačeš bez problema. Skačem da i nemam problem s tim da je bilo dobro, da je bilo loše. Nekako imam osjećaj da je ovaj naš život toliko kratak. I pogotovo taj neki naš pevački vek, da me ne shvatiš pogrešno, da treba zaista da radimo sve što nam se radi. I sve stilove koje... Što se tebi trenutno radi? Evo, baš ovo što sad radimo. Nekako... Misliš, pričaš sa mnom, da, hvala. Da, eto. Ja se zadovoljila sam. šta ja mogu da saznam o tebi iz tvojih pesama? Šta mi, da lepo pevaš, to je, znači, to se podrazumeva, ali šta je ono gde se tvoje pesme stvarno sudaraju sa tvojim karakterom? Pa, verovatno to da... Ja bih rekla, recimo, možda grešim, rekla bih da si izuzetno osetljiva.
Da, da, jesam, definitivno. Da si nežna. Da. Da si vrlo nezgodna, recimo. I to sam. Jel jesi? Jesi. Dobro, yes. Zašto si nezgodna? To je karakter. Mislim, zgodna si nego. Ne, ne, to je karakter. To je karakter. Šta je u tvom karakteru po tebi najnezgodnije? U ba, tvrdoglavost. A? Tvrdoglavost. Jesi tvrdoglava? A, jako, strašno sam tvrdoglava, da. Strašno sam tvrdoglava i imam problem. Ne, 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 ne smatram uopšte da je to pozitivna osobina i mislim da je mojima nije bilo uvek lako sa mnom. I ako nešto poželim, to treba tog dana da se reši. To ne mora, a sve što sam pomislila da treba da uradim, to ne može sutra. To sve mora danas. Sad, i to je, da. To je baš onako. To mi je i dan danas kad imam dvoje dece, imam muža, imam, znaš, imaš kuću o kojoj brineš, imaš ljude o kojima brineš. Sad si nešto drugo, jel tako? Mm-hmm. E, ovaj, ali si dalje nezgodna. Da, e, to nije, da. To nije lako. Znaš, onda nekako ne možeš sve ovog trenutka i ne možeš sve danas. Moraš da imaš malo veću pamet. Znaš, mora da ima nekog kako strpljenja. Kako si to nauči, kažem? Ne znam. Ja i dalje ne znam. Kažem. U stvari sam nestrpljiva. U stvari sam nestrpljiva. I kad imamo pesmu, kad snimimo, i Darko zna, i ljudi s kojima radim, i Vlada. Tebe sve ovako, da, da ja srbi. Čekam, da ja bi odmah pustila. Ja nemam onaj, kako ti kažem, sabranost. Da, mm-hmm. Da, kao sačekaj, sad ćeš to polako. Ja i audio pesme puštam bez spotova, jer jednostavno ne mogu da dočekam. Ja dočekam da ide. Onda bi se moglo reći da nisi proračunata. Ne, no. nisam proračunata. Nisam proračunata, to bi moglo da se sazna. I da stvarno duboko volim. Stvarno duboko volim. Ljude koje volim, volim preduboko. To je sigurno i nekako, znaš, da sam emotivna i da ljude koje volim stvarno mnogo, mnogo volim. I uopšte generalno ja volim ljude i volim život i da sam, i vrlo sam strastvena u tom smislu, iako sam odmerena, možda zato, znaš, deluje da nisam možda strastvena, ali mislim da može da se po muzici... Da, ne deluješ kao neko koji je strastven. Ali mislim da po muzici može da se... čuje obrnuto. Pa ja bi po muzici pre rekla da si prefinjena. Da sam prefinjena, da. A da li prefinjene žene mogu biti i strastvene? One su mnogo strastvene, odmah da ti kažem. Stvarno? Ja sam sigurna u to. Pod hitno moram postati prefinjena. 100%, da. Dobro, meni već je kasno da postanem prefinjena. Ne, ja inače volim što sve žene koje sam sretala su naravno žene sopstvenog karaktera. I nekako, to što si rekla, svaka žena je lepa. Stvarno je svaka žena lepa. To je istina. Svaka žena nosi neku svoju priču i ja sam generalno veliki ljubitelj žena. Tako da nam je to zajedničko. Da li si od onih osoba koje veruju u ljubav za ceo život? Yes, da. Da. Bez obzira da li se ljubav realizuje ili se ne realizuje. Ja verujem u velike ljubavi. To stvarno je. Sad dešava se, Bože prosti, da... Znaš, razne su životne situacije, okay. Da se ljudi raziđu, rastanu ne svojom, jel, voljom i slično. Ali verujem duboko u tu jednu, kako da kažem, jednu kosmičku konekciju sa nekom osobom, dušom. Sa nekom dušom, da. Na svakom nivou. Na svakom nivou. Šta me zapravo zanima? Rekla bih da si ti po svemu potpuni umetnik u svemu što radiš, što živiš. Mislim da baviti se ovim našim poslovima ne možeš da budeš ako nemaš neku umetničku ludost u sebi. Pri tom ti imaš oca koji ti je doneo mnogo toga, ti je pustio od sebe, to se vidi. Da li je za jednu kvalitetnu i dugoročno gledano stabilnu vezu u tvom životu potrebno da imaš pored sebe osobu muškarca, muža u ovom trenutku konkretno, koji ima takođe tu neku umetničku notu i koji osjeća umetnost na način... Definitivno, da. Znači, ja imam sreću, da, moj suprug je zapravo, njegov otac Miša Brčin je inače bio fantastičan harmonikaš, bio je biohemičar. Dobro. I imao je prvu... A bio je farmaceut. Moj suprug je farmaceut. Dobro. A njegov otac je bio biohemičar i otvorio je prvu ozbiljnu apoteku onda u Jugoslaviji. Bio je mnogo ozbiljan u svom poslu, ali je bio pravi pravcati umetnik. I on je imao bend Aquamarin koji je bio čuveni u Skadarliji. Verovatno je bio jedan od najpopularnijih umetnika u to doba u Skadarliji i proputovao ceo svet. Tako da je Miša mnogo putovao i vodio je i mog supruga i puno je svirao i tako dalje. Bio je strašno vredan. Jer je bio paralelno u toj svojoj egzaktnoj nauci i bio u muzici, što je vrlo za mene interesantno i beskreno mi je krivo, on je nažalost vrlo rano otišao
i nismo se sreli, ali uvek patim za tim jer znam da bi u njemu imala jednog ogromnog sagovornika i razmišljamo šta smo sve negde ipak propustili. Jer mogu da zamislim samo, moj suprug kad je mene sreo, sigurna sam da je deo svog nekog detinjstva video i u mom poslu. Da me ne shvatiš pogrešno jer je njemu muzika veliki deo života. Je li ti bitno njegovo mišljenje? Jeste, da li se savjetuješ sa njim kad je muzika u pitanju, kad je tvoj izgled, kada je tvoj nastup, je li ti bitno njegovo mišljenje? Da, njegovo mišljenje je bitno zato što je stvarno esteta. Zato što je esteta. On je, znaš kako, čovek koji stvarno ima ukusa za život. Ne samo za, kako da kažem, neke životne stvari, nego za fine, za sitne stvari je čovek od ukusa. I meni se to sviđa. Mi kad smo počeli da se zabavljamo, znao je uvek da odabere najlepše mesto kad negde odemo. Ima osjećaj za lepo. Ima osjećaj za dobar zalog. Ima, meni to neverovatno važno. Zna da, kako da ti kažem, sitne, on ume da uživa u sitnim stvarima. Mene je to oduševilo. Mi kad smo počeli zabavljamo, ja sam videla da njega ne mrzi da stoji u redu ogromnom i da čeka na, recimo, vruću lepinju 10-15 minuta. Ne mrzi ga. Znači, neće kupiti i ući u negde nešto drugo pa uzeti... Nego tamo gde je najbolje. U stanju je da putujemo po sat vremena da ne, za nešto što volimo da pojedemo, možemo da idemo, da nas ne mrzi. Znači, ne mrzi ga, ništa ga ne mrzi. Je li ti veruješ u to da ljudi imaju svog, ono, kako to Amerikanci kažu, soulmate, ili ti svoju srodnu dušu? Da li to uopšte postoje? Pa verujem, da, ali verujem, ali ne u onom nekom ideološkom smislu. Ne, kao sad mi smo srodne duše pa se u svemu slažemo. Ja ne volim malo taj američki, onaj, znaš, malo mi se, to mi je onako sarkastično, cinično. Znaš, ne, život je život, svakodnevnica je svakodnevnica. Ne slažemo se u nekim idejama, slažemo se u drugim, mislim, normalno. Partnerski odnos je uvek to što jeste. Ali nekako imam osjećaj, znaš, da te neke stvari koje imamo na svakodnevnom životu, šta nam je bitno. To ipak negde moramo da se podudaramo, da imamo neke slične ukuse. Eto, to je. Zato kad ti kažem, kad pričam i o muzici, ja volim imamo nešto pustim, jer volim njegov ukus. Za druge i za druge stvari. I nekako cenim ljude koji imaju tu vrstu estetike. Šta slušate u autu kada putujete vas? Ja, svašta. Mi slušamo to. Jel vas deca teraju da slušate ovo sada? Slušamo sve. Slušamo i Jaya. Znači, ja volim Jaya, slušamo Red Hot Chili Peppers-e mnogo, obožavam Peppers-e, slušamo 80-je, Duran Duran, slušamo danas, The Weeknd, Alishu, ne znam, stvarno sve. Šta ćete vas dvoje da radite jednog dana, kao što sam ja doživjela, da ti dođe dete kući i da pusti ovaj narkofolk sad, koji je jako modern. Narkofolk, da. Pa da, ali to se ozbiljno tako zove. Jeste, da se ne lažemo. To su ti tekstovi, da. Pa ne, to je ta muzika, mislim, nema da veze s trepom. Jeste, ali i ti tekstovi. Da, ali i ti tekstovi, da. Kada bi ti došao sin i rekao, mama, hoću da me pustiš, idem na koncert tog i tog, ne znam, nekog narkofolkera. Šta biste ti tvoje možu radili? Pa znaš šta, to je dobro pitanje. Još se nismo susreli s tim, ali de facto to nas čeka. Da, polako, 11. godine je prelomna, da znaš. Da, to nas sigurno čeka, jer društvo kao nešto sluša. Pa, e sad, znaš, možda je moja situacija malo specifična, jer ja puno njima puštam i klasične muzike, i džeza. Opterećeni su malo tim nekim zvukom, pa kad to čuju za sad su kao, ali ne kažem da se neće desiti. I šta ćeš onda? Sve si dalje ne... Pa znaš šta, tretirat ću kao fazu, znaš, kao blajhanje, što su ja menjala boje kose na nedelju dana, znaš, šta je moja majka mogla da radi, ništa. Znaš, dolazila sam svakog dana sa drugom bojom kose. Ja sam ušla u fazu da sam zabranila. A, ko to još jednom pustiš, nećeš izaći napolje. Da, kao kreneš da... Da sam shvatila da nje još slađe. Da, to nema, verovatno nema, da. Verovatno je faza. Znaš, kao pocepane farmerke, kao nešto. Mislim da je super nastaviti, u stvari da ih vodimo na nešto kvalitetno i nešto što ti voliš i što smatraš da ona treba. Znaš, samo nastaviti... Ama opiru se, bre, neće ju. Hoće ju ovo što oni hoće ju. I to je tako, da. Dobro, ja mislim da klince treba pustiti. Jesi li, u smislu vaspitanja, jesi li stroga? Trudiš li se da budeš principijelna, dosledna? Ili je tu tvoj muž ta tvrđa struja, a ti si malo... Ti imaš dva sina. Umetnički je, da, ja imam dva sina. Dobro, jesi li ti mama, prava mama sinova? Jesam, znaš šta, to je nekad vrlo, vrlo zeznuto jer oni su beskreno slatki i mene obožavaju. Na koga liče? Ja sam, pa stariji je skroz liči na mene i pogotovo kao kad sam bila mala,
a mlađi puno liči na supruga. Znači, ne mogu da nađem mnogo konekcija. Znači, i čak liči i karakterom i sve, i mnogo je smešan i tako, ali ona će da bude glumac, što nije na mog muža. I, to je na ovo drugo, na kuma. To nije ni to na mene, kuma, to je na kuma. Da, da. I mnogo je manje stidljiv nego ja. Znači, tako. Tako da, ali, kako da ti kažem, nekad mi se čini da nisam dovoljno stroga, nekad mi se čini da preterujem, znaš, stalno se nešto valjaš između toga šta je u stvari neki balans. Moraju da znaju red. Ja bih poludela u kući sa dvojicom muškaraca, zapravo trojicom, da nemamo red, ali priznajem da je suprug ipak strožiji. Strožiji od tebe? Jeste, ipak je strožiji od mene i nekako u tom smislu ne volim što često nisam do kraja dosledna, to mislim da nije dobro. Znači, ti si ona mama koja kad tata kaže ovo ne može, oni dođu... Da, kao molim te, ali trudim se, ne popustim da bi prosto bili usaglašeni. Znači, ne popustim im, ali priznajem da me... Da. Ali i preterujem, ja sam ona helikopter majka, znaš što kaže. Ono, oblećem bez prestanka i sve me je strah. Strah me je da pređe ulicu, strah me je da pogleda ovde, strah me... Znači, ne valja. Plašljiva i to ne valja. Si. Da. A nije dobro, onda i njima prenosiš neki strahove, neki strah. Neke nesigurnosti. Da, treba ih hrabriti. Koja je bila tvoja najveća nesigurnost koju si osvestila kao odrasla osoba, a shvatila si da je, mislim da svako od nas posjeduje neke nesigurnosti i šerovati to sa ljudima koji nas gledaju uopšte nije loše, jer je to samo lekcija. A naravno, da. Da je nesigurnost potpuno prirodna stvar i da treba prevazići. Ja sam bila jako nesigurna u smislu, na primjer, mislila sam da imam jezivo loše noge. Da, imam, ali me boli baš su dobre. Ne, znaš šta, meni je bilo teško u stvari dok sam živela u Beogradu, pre nego što sam otišla u Amsterdam, moja ogromna nesigurnost je bila kako ću ja to sama. Znaš, jer sam rasla u prezaštićenoj sredini. Mislila si da nećeš biti moći da neću samostalno. Moći samostalno, da se, znaš, kako ću da preživim sama. Ja treba da se hranim, treba da živim sam, treba noću sama da se vraćam, treba, znaš, ima tu puno stvari, do tada si bio prezaštićen. I onda bilo je bitno u stvari za mene da sebi dokažem da ja to u stvari stvarno sve mogu. I to ne da mogu, nego mogu fantastično. Znaš, to mi je dalo veliko, veliko samopouzdanje. U tom smislu mislim da svako prevazilaženje te neke nesigurnosti i straha je u stvari bitno za nas da bi prosto se nečeg oslobodili. Kada se pogledaš u ogledalo, ujutru ustaneš i staneš ovako i kažeš sebi. Ovo mi se ne zna. Šta, da li je uopšte takva žena kao što si ti može sebi da nađe neku zamenu? Da ne, ja... Želim da čujem baš šta je to, bit će mi lakše. Šta ti je samo otečena? Pitaj moje sve drugarice. To je normalno. Vidi, moje... Koji ti je trik za otečenost kada ustaneš ujutru? Je li imaš neki trik? Podeli ga sa nama. Šta ti si njegovana žena? Puno vode, pijem puno vode, krastavac, džumbir... Ima nekih suplemenata koje volim, koji ne obaraju pritisak, pošto imam ekstremno nizak pritisak, da. Ja ono kljucam, ja nisam živa, znaš. Onda uzimam razne neke stvari da to kao pospešim i recimo plivanje volim, to vidim da me onako fino, znaš, ispumpa i neku fizičku aktivnost, to definitivno da. Ali izbjegavanje slane hrane, eto to vidim, taj dan onda moram, znaš, da skratim. Ali ako mene pitaš, ja ujutro kada sam to uvek sam otečena ili uvek nađem, ne uvek, svaki dan imam neku malu. Desi mi se da ustanem nekoj trikovu i kao pa dok je, izgledam dobro, ali to je, veruj mi, jako redko. Jako redko. Ako pitaš moje drugarice, one bi umrla od smeha zato što sam ja kao ceo život kao to, nešto sam otečena. Jesi otečena? Kao jesam. A to ti je kao... To je moj trademark, da, trademark. Ok, da, dobro. Zato što mislim da svaka žena, mislim da je mnogo lakše ženama sada koje nisu ni blizu, sad kad kažem nisu ni blizu, tako lepe, malo glupo zvuči, ali ne osjećaju se tako lepom kada tebe gledaju i kada sebe pogledaju u ogledalo, zapravo. Što nema s mojim, da, veze s mojim subjektivnim osjećajem. Tako je, hoću da ti kažem da mislim da je lepo da sve žene znaju da svaka od nas, kakva god daje, nečim nije zadovoljna. Ja ne, po Bogu. Ja stvarno mislim da svetske manekenke i supermodeli nisu... Najviše sebi zadovoljaju na fizičku. Da, ja mislim da smo mi generalno toliko preopterećene, onda posle ima ona fora, kaže, lice koje imate danas je lice koje ćete želiti da imate za 10 godina. Znaš, i u stvari treba se toga sećati. Kad imaš 20,
nalaziš brdo nekih mana. Ja svim mojim drugaricima, imam mnogo mladih drugarica, moram da se pohvalim time i beskreno sam ponosna na to što se super sa tim klincima 2000. godište, mislim, kad sam... Dobro, to su znaš, mlade devojke. Da, stvarno jesu, klinke su, mislim. Super se slažem s njima, neki su mi čak i kao kvazi asistenti, negde putuju sa mnom, idemo, zezamo se, radimo. I mi umiramo od smeha, ja kad njima pričam koliko te 20. strašno brzo prolete, nekako 20 ih najmanje svestan. Ja sam studirala u 20-ima, tuk sam se vratila kao ono, znaš, kao već imam 30, mislim, to je nevjerovatno. Ali bi se vratila sad u 20-te? Ne, nikako, ne. To su vrlo teške godine. Kada definišeš gomile stvari, kada neke ljubavi propadaju, kada se nešto besomučno trudiš za neke stvari, a sebe još ne poznaješ i nekako ne znaš još uvek ni svoje granice, ni šta želiš, šta voliš, šta ne voliš. Ne znam, vrlo su naporne godine. Mislim da su 30. Koje su tu godine misliš najrealnije i kada si ti zapravo naučila da voliš sebe? Jesi li prihvatila sebe ili voliš sebe? Pa, volim sebe na trenutke. Znaš, volim sebe, iskreno, evo, sasvim iskreno ti pričam, zaista. Volim sebe kada umem sebe da dam stvarima, ljudima, muzici, kada znam da nisam sebična. Znaš, mislim da je, kako da ti kažem, da bi se bavili ovim našim poslom, negde si egoista po prirodi. To stvarno ne mogu da... Ekscentrik. Egzibicionista. I neki si egocentrik de facto. Zamišljaš da se nešto svet vrti oko tebe. Tako je. A često si vrti. Da, često se. Ali ono istinsko neko, kako da ti kažem, kad se osjećam ja zadovoljnom, pa mogu da kažem ovim sebe, i u stvari kad se odaljim od sebe. Znaš, kad nisam... ja ne gledam sebe, nego gledam tebe i volim tebe i radim za tebe, onda se ja osjećam baš dobro u svojoj koži. U tom smislu ja bih rekla da ti više voliš da poklanjaš nego da dobiješ poklone. Jeste, da. Da, definitivno. I volim neke te, znaš, sitnice i neke, sad smo, danas smo u nekim godinama kad smo potrebni mnogo više ljudima nego kad smo imale 20. Danas smo potrebni roditeljima više nego tada. Danas smo mi njima potrebni. Tako je. Znaš, volim, kažem ti, sebe i svoj život kada znam da sam u stvari nekom od koristi. Da me ne svetiš. Onda se ja osjećam dobro. Onda se ja stvarno osjećam dobro, da. Rekla bih da si negovana žena, bar skenirala sam te odmah, samo ti kažem, jako to tako ne izgleda, ali ja sam... A to je ono delovalo od 2 minuta. Ej, čao! Molim, pa ja sam kao Superman, imam ovaj zvr i to je to. Da, imam taj vid specijalni. Znaš, ja vidim sve kod žena, od stopala, da li su ti narakirane na ono, sve to vidim. Koji deo svoga tela najviše voliš i o kome najviše vodiš računa? Ja o koži, evo da ti kažem. Znači, koža mi je... Pa i meni je koža poprilična opsesija, da, i šta znam, obsesivno sam uvek bila nekako plava, znaš. Krenula je od pramenova, jer ja sam prirodno dosta tamna. Stvarno? Da, ja sam gotovo crna. Daj, nikada ne bih rekla. Da, ja sam gotovo crna, ali svetlih obrva. I ti si tamno smeđa, to ja pretpostavljam. Da. Ali ja imam ekstremno svetle obrve i zato sam u životu mogla razne boje. Meni sve i svašta nešto dobro stoji, ne crvene. Ne, a šta si htjela da se pitam? Ne crvene, ali ne pitaj, moja jadna majka šta je doživljavala. Ja sad samo pokušam da se setim toga kad prolazim kroz kapiju. Ja se sećam njenih lica i njenog straha. Kako gleda kroz staklena vrata, ona kao, pa ko ti je to uradio? To me je pitala. Jesi imala neke kratke kose ili si uvijek imala dugačke? Sve. Ja sam celu srednju školu nosila najcool kratku kosu. Meni kratka kosa stoji najbolje. Pa i tebi dobro stoji. To je ona Rihana, onaj kratak bob, kako je njoj dobro stajalo. Ona je, znaš, ludilo. To, kad bi imala onako, znaš, volje nekako da se toliko stilizujem, danas bi to ponovo uradila. Stvarno? Da, bi. Čak sam bila na naivici to da uradim, ali sad sam se već navikla da imam kosu. I to je onako, znaš. Ali srednju školi to mi je stvarno dobro stajalo. Tako smeđa sa tim kao pramenovi, malo rock set. Dobro, da, to mi je top. Malo rock set, tako to, znaš, gore, malo muški. Da, malo muški, malo onako kao ima edge, znaš. Da, a toliko si ženstvena ovako, po tome kad uđeš, to je sve kao personifikacija ženstvenosti, je Elena Kovačević. Ali ja mnogo volim žene s kratkom kosom. To me, ko ume da nosi kratku kosu, to je... Ja isto, i dan danas kad vidim ženu na ulici, sam fazonu, jo. Pa to je, da.
Da, to je fora. To je fora. Ali nekako da, srodila sam se sad mi je to dovoljno i ne mogu. Pa da, i za ovaj naš posao su dobre transformacije. Znaš, imaš i snimaš spotove i radiš stvari. Da, jeste, da. Jesi li nosila nekad periku? Ne, perike ne, ali ekstenzije da. Ekstenzije baš volim. Ekstenzije volim. Meni je to kao da imam mrtvu kokošku na glavi. Ne mogu. Nosila sam svašta. Slažem se. Jao, što mi je to neprijatno. Ali opet ume da izgleda dobro. Ne, ume da izgleda dobro. Ali mi dalje, nekako sam ja, valjda sam ne osjećaš se dobro. Punk rock sam, jedna sam u fazonu, hello, gde je frizura tu? Hoću da vidim našu frizuru. A to sad kao kosa. Jeste, Beyonce, da, i onaj kao, znaš, ventilator. Da, i sad sve to kao kosa oko tebe. Voliš kosu? Da, volim kosu, nekako, ali kažem ti, cijel život sam više opsednuta ne toliko negom kose, koliko kao plava boja, kao taj, koja je to nijansa plave koju ja volim, znaš? I koja je to nijansa plave? Evo sad sam u sebe farbam, već dosta dugo. Stvarno? Da, ja sam sad sam. Ti voliš da baš platinasto plava? Da, po kvalitetu može i da se kaže. Ja sam ostala bez pola glave za vreme COVID-a. Ono, znaš, bila sam svedom. Da li si stvarno bila u strahu od toga toliko da nisi nigde išla? Stvarno nisam išla da se sređujem, ali ne zbog toga, nego što mi je bilo opterećenje sa kako klince ostavljam, šta radim, znaš, logistički mi je bilo problem. Onda sam pomislila, hej, a šta ako sam ja taj svoj najbolji frizer svih ovih godina? Onda sam počela sama da se stvarno, sve od posvetljivača do farbe, sve. Sve si naučila sama? Sama sebe farbaš fizički? Fizički samo se farbam, ne mrzim. Kako ne preskočiš? Pa tu koliko mogu se snađem i onda imam divnu moju frizerku koja hoće da sve te moje rupice sredi, popuni, znaš. E, vidi, ovdje nizi uspjela. Da, ona me doradi iza tu gdje ja ne vidim, ali sam ostalo sve kao najvažniji okvir, znaš. Aha, to tu što je do lica. Da, ovo mi je najvažnije, to što je do lica i to što je tu, to ja znam kako ću ja sam. To mi je ozbiljna obsesija u životu, a sa frizerima sam imala brdo konflikata. Znači, ja mislim se, ja najgori klijent koji frizer mogu da ima. Znači, tvoja slika stoji kod frizera kao... Kao not wanted, 100%. Veruj mi, 100%. Ostala sam sa svima drug, ali mislim da je svima kao... Dobro je, ne dolaziš kod mene. 100%. Od svih ženskih rituala, znači sređivanja, koji najviše voliš, a koji najmanje voliš? Ja, maske. Maske za lice obožavam. To voliš? Da. Ja inače koristim svakodnevno nešto. Da li je peeling, da li je maska. Nabavila sam neki aparat koji je na bazi, eto, to je možda za žene zanimljivo, kao radio talasa, ali je za kućnu upotrebu. Dobro. To stvarno radi. Nisam imala prilike danas da to uradim, pa da vam pokažem razliku, što sam ja sad nešto i umorna u selidvi, ko što sam ti rekla. Dobro. Ali to kad uradiš stvarno, izdaš kao da si bio u salonu. E, onda mi pošliješ link da ja vidim to šta je. Hoću fenomenalne stvari. Života mi fenomenalno. To obnavlja kolagen, da. I znaš šta uradim? Legnem i kako recimo to radim, ustanem namerno, stanem i gledam jednu polovinu lica i drugu i onda, pošto vidim šta vidim, slikam to i kumi i kažem, jel vidiš, rekla mi je desna strana lica. Vidi se. Dobro. Fizički se vidi. Dobro. Tako da, znači, onako napumpanije izgleda jedro koža. Ali voliš da budeš sama svoj majstor? Pa ipak volim da budem sve što mogu nekako sama da uradim, što mi ne zahteva, znaš, neko vreme, negdje neki odlazak, to volim. Ali idem, ne, u ruke profesionalaca, neke stvari se ne usuđujem sama, ali kažem, navikla sam nekako ta, što ti kažeš, neka obsesija kožom mi je onako ipak prisutna. Pedikir ili manikir? Ja, ne, idem sve, to sve ništa ne mogu sama. A šta više voliš, šta ti više prija? Pa, manikir. Ja obožavam pedikir. Da. Voli, ne, volim i jedno i drugo, ali više volim manikir, priznajem. Mene sve boli. Znaš, ja sam od onih kao, ja nemoj, Ti si ona najgora vrsta mušterije, ono, za sve te ženske poslove i svi su fazonu i on samo. Ali imam sreće, tako ne lazim na divne i trpeljive ljude. Ili možda samo hoću da bude ovo, da budu u fazonu, klijent je uvijek u pravu. Dobro, a lepo je kad si toga zvesta, kad to priznaš. Pa jesam, kako da ne. A da li te tako maze i tvoji ukućani ili te oni malo manje maze? Pa kako kad? Jel te maze muž i sinovi? Maze me, da. I navikli su... Jesi li princeza u kući? Pa jesam. Bez obzira što radimo svi sve, da me ne shvatiš pogrešno, ja sam stvarno neko ko je aktivan član familije. Jel kuvaš? Kuvam, ali ne kuvam, priznajem, ne kuvam svakodnevno. Dobro, ne mogu. Deca idu u školu, vrtić, da i tako dalje, ali volim da kuvam. A jedini problem je što ja jedino što im stvarno kuvam su testenine.
i palačinke, dobro, kolači i paradajz čorbe. Dobro. Kod mene ti je non-stop jedan isti meni. Samo je pitanje, da, samo je pitanje koja vrsta testenine. Aha, tako da su deca zavolila. Ne razviješ sama testeninu. To ne. Ja sam bolesnik, ja sama pravim testeninu. E, to je lepo. To je prava stvar. Kao što su nekad pravile njoke. Da, to sama sve pravim. Domaće njoke su jedna stvara. Kupovna njoke nemaju veze. Jesi pravila gomboce nekad? Nisam. Ali voliš gomboce? Mislim da tačno znam na što misliš, ali nisam sigurna. Znaš šta su gomboce? Išla si tolke godine u Novi Sad. Nemoguće ne znaš šta su gomboce. Čekaj, to su ovako male kao... To su knedle sa šljivama. A da, gomboce. Da, jeste. Oni ih zovu gomboce. U Vojvodini se zovu gomboce. Jesu. A mi ih zovemo knedle sa šljivama. Mama ih iste... Evo, mama je Novosađanka, ona ih je zapravo zvala knedle sa šljivama. Vjerojatno je žena jedna nije htjela da nas ono opereće. Jel imaš problema sa održavanjem telesne težine? Pa... Jesi li gurman? Jesam, veliki sam gurman i mnogo volim da jedem i mnogo volim ljuto. Mnogo volim ljutu hranu i volim začinjenu hranu i uopšte volim jaku hranu, što po meni ne bi... I zato si ujutro otekla, ja. Da, zato si otečena obavezno ujutro, da. Znaš kako, volim da klopam slatko do mere da smo, eto, supruge u jednom trenutku imali i poslastičarnicu. Stvarno? Da, jednu godinu i po dana i to smo uvozili sirovine iz Italije, najbolje moguće sirovine, ali je nemoguće, to je ozbiljan biznis kome moraš da si onako stvarno posvećen do kraja, ali smo imali sladoled božanstven. I tako zašto da, hoću da ti kažem toliko, jednostavno nismo mogli, on je farmaceut, ja muzičar, to zahteva 24 sata brigu, da, ali te sirovine koje smo uvozili i poslastičari koji smo imali, sve je bilo stvarno vrhunski, ali dobar, kada bi birala između slatkiša i slaniša, tipa meni kad staviš sada ovde tortu, doboš, i kiflice sa sirom, kiflice sa sirom i pita sa sirom. A jesi li ti... A ja ću doboš, to sam. A ti ćeš doboš, doboš. Viš kako smo potpuno različni, a jako smo slični. Pa odlično, zato dobro kad negde odemo, nahranit ćemo se obe, razumeš? Da li si prznica? Nisam, ne. Mislim da nisam. Da li si temperamentna? Jesam, mnogo više nego što bi čovjek rekao. Ja znam za te takve kao ti što su plave i tako su nežne. I tako je onako, kad izađe lavica. Šta si u horoskopu? Ja sam riba lav. Znala, viš kako sam nekako... Neko mi je rekao da sam riba lav, neko mi je rekao da sam riba blizanac. Što je isto interesantno, kao... I to mi je dvoje, troje ljudi ipak kao izračunalo da sam... Ali ja nešto, znaš, ne bojim se horoskopom... Više veruš u lavicu nego u blizanci. Ma ne, znaš šta? Imam mnogo prijatelja koji su blizanci. I poprilično mislim da dosta brzo mislim i puno pričam. Moje ćerke blizanci. Što je specifično za, mislim, za blizance. To sam videla, ali kažem, pošto nisam opsednuta, ne bavim se horoskopom, onda nisam se iskreno nikad udubljivala u to. Jesi li sujeverna? Nisam sujeverna, ne. Si išla nekada u životu na gatanje, čitanje sudbine ili tako nešto priznati? Ne, nisam. Ja sam baš onaj pravi tradicionalni hrišćanin. I to sam smatrala uvek onako kao, imala sam duhovnika od 20. godine i dan danas je isti, koji da sam tako nešto radila, bilo bi teško kažnjeno. Šta je kazna u tom slučaju bila za tebe? Pa imaš epitimije klasične, nema pričesti, nema... Znaš, prosto jedno vreme, jednu godinu dana, kako kad, znaš, nije ti dozvoljeno, to je i stvarno tako, po nekom crkvenom kanonu, ne možeš ako si išao kod nekog tog, znaš, da ti neko gleda u karte, onda posle toga... Astrologija i tako te stvari. Znači, ti se oslanjaš isključivo i samo na svoje iskustvo, na svoju... Versko. Kakvo god, mislim, jeste, jeste, da. Unutrašnje, evo da ne zovemo ni, ja ne volim reći religiozno, pošto to onako svašta nešto može da znači. Biti verujući, biti religiozno. Jeste, da, tako da, nekako sam se oslanjala uvek na veru i onda kažem, učena sam i od strane njega da u te stvari nekako ne zalazim i da ih se manem. Koju pesmu da ručuješ u kafani, kad ideš u kafanu? Ja od Silvane sve, o tome Zdravkovića. A znaš ko ja naručujem? I, a što ćemo ljubav kriti? To je za mene jedna od najlepših pesama ikada. Dobro, ja naručujem Leno, Lado. To mi je, recimo, to mora da se svira. Da, jest. Čekaj, ćerka. Da. Kako bih ti rekla. Jest. Jel voliš društvene igre? Volim društvene igre, da.
Da. Kad si poslije prijerao? I koji Rado i se sećam. Znaš, volim društvene igre, Rado i se sećam. Mi smo skoro sedeli, mislim, u stvari imam prijatelje sa kojim se često nalazim i sa kojima igramo društvene igre i sa čerkom igramo društvene igre. To je dobra forma, da. Jer je telefon na off, ne palimo telefon, čak i računamo teške. A koliko je, jeste. Nema ovaj. Da li si raspoložena za jednu društvenu igricu? Pa, preraspoložena. E, ovako, koncept je sledeći. Ja ti postavim pitanje, moraš da razmišljaš, mislim, ma, ne sumnjam uopšte u tebe, tvoju inteligenciju i brzinu, pošto si me ovde sad, ovo je jedina žena koja me nadgovorila. Uopšte to nisam očekivala. Ne, to je, očekivala to je veliki sam da će problem. Biti da, ne. Mm-hmm. Pa, gosto, ti nisi onda videla nigde da ja gostujem, mi ništa ne stižemo da izgovorimo. Meni je najveći pakao kad odem u jutarnji program i moram da najavim... Tak. Imam samo 20 sekundi, moram da kažem. Da, šta ćeš sa detaljom? Ali odlično, bila bi odličan speaker za ono, ono lekovi, pa to kao... Ja sam speakerfon. Speakerfon. E, da. Znači ovako, ti imaš ovde, tebi je produkcija spremila pitanje za mene. Da, ja sam spremila pištolj odavde. E, da, ali ja prva pucam. Može? Pa može. Ja smem da uzmem moj cover? Uzmi svoju. Ja moram da se spremim. Hoćeš da se rešetamo ovako ili ćeš prvo... Ne, rešetaj ti mene. Prvo ti ja te. E, ovako. Princip, dakle, ove igrice je sledeći. Ja ti postavim pitanje i prvo što ti padne na pamet moraš da mi odgovoriš. Molim te, okay, prvo što je nenormalnije, to je bolje i za rejting ove emisije i za mene i za generalno ovaj portale koji ću vjerojatno pišu. Biću nežna. Ne, budi blentava. Pa ne brini ništa, kad kažem nežna mislim na kontra. Da uključi Duškovu ovaj... Da. Kaže ovako, prvo pitanje, čekaj da li da vidim, bok te. Aha, šta si posljednje naručila preko interneta? Kupaće kostime koji nisu stigli na vreme. Sram vas bilo, iz Španije, da. Dobro. Da imaš ubedničko ime, kako bi glasilo? Lensi. Okay. U fioci pored kreveta uvijek imaš šta? Jao. Ajde. Imam sve. Šta znači imam sve? Nabroj tri stvari. Imam knjige, imam maske za lice, imam jevanđelje, imam ikone, imam kablove, imam lampe, imam sve. Dobro. Ja ništa, nisi provokativno očekivala sam makar nešto, ali dobro, nema veze. Posle mnogo pića, šta ujutru prvo izgovoriš? Desi. Da opet treba da zavedeš muže, šta bi mu rekla ili uradila? Ćao. Ok. Kako se na turskom kaže dobar si frajer? Great guy. Na turskom leno. Neće dobiti danas. Ćao, güzel. Ok. Da imaš svoju grupu, kako bi se zvala? Dvorski muzičari. Dobro. Šta te nervira najviše kod god se tržam? Što imaš bolje cipele od mene. Dobro. Vidiš u publici nekoga sa paradajzom u ruci, šta mu kažeš? Gađi. Gađi u srce, direktno. Aj sad, ja tebe da čujem. Kako flertuješ? Znala sam. Da si glumica koju bi odabrala? Misli se na postojeći. Da sam glumica koju bi odabrala? Da si glumica koju bi odabrala, da. Jenna Jameson. Opa, koliko traje jedan minut? 60 sekundi. Zašto kasniš? Zato što mogu. Drsko. Da ponovo počinješ karijeru, šta bi bila? God se tržila. Šta radi Deda Mraz kad se naljuti? Deda Mraz kad se naljuti, pije do iznemoglosti. Kako zvuči kokoška kad je ljuta? Kad je utorak? Utorak je bio juče. A šta kažeš prvo kad se javiš na telefon? A gde si Ološu? Gde si Ološu, to mi se sviđa. To je nežno. Da. Vidiš u publici nekoga s paradajzom u ruci, šta mu kažeš? Ovo sam ukrala od tebe. Ako ti dođem. Viš kako smo slične različite. Ne, ja sam rekla gađi. Gađi. Ne, ja sam u fazonu, ako ti dođem, mrtav si. Dođem ti tri paradajza. Ako ti dođem... Jesi li kad imala susret negde u publici sa nekim da si mu rekla, aj siđi sa te moje bine? Ne, nisam, stvarno ne. E, nezgodni su jedino klinci na trgovima. I slično, koji dođu, znaš, pa koji su tu slučajno neki, znaš, ono, prolaznici, a tinejdžeri su i vole da su obavezno glasniji od mog trubača, znaš. E, to je onako, znaš, pa se malo... Jeste, pa se nešto deru, pa nešto im dobacuju, znaš, ali oni su kao faci, znaš. Ali oni su između ostalog i slatki. Oni nisu problem, znaš, nisu zlonamerni. Da si sada, na početku ponovo, svog studiranja u Amsterdamu ili... oblikovanja svoje karijere, svog života, da li bi išta menjala? Ne bih, ali bih verovatno, obzirom da sviram klavir i sviram dobro,
verovatno bi svirala više klavir. To bi. I to onako sebi zameram. Bi bila pijanista, baš instrumentalista. Pa ne bi, ali bi na sceni ja gomilu stvari mogu sebe samu da ispratim, ali to ne radim. Znaš, možda bi, ali imam 30.000 puta boljeg pijanistu nego što sam ja na sceni. Znaš, uvek sam razmišljala što bih to radila. U stvari, stvarno jeste fora. Znaš, neko ko je završio, ja sam završila klavirski odsek ovde, pa išla tek onda na pevanje, tako da nekako kao rasla sam s tim klavirom i nekako, eto, to mi je baš želja u narednih par godina da se vratim instrumentu. Eto, to bih volao. Da li slušaš, mi to zovemo klasično, zapravo je umetnička muzika, seriozna muzika. Koji ti je omiljeni kompozitor serijski? Vivaldi, ako pričamo o baroku, recimo. Dobro. Barok je moj omiljeni, kako da kažem. Bach, dobro. Barok, ali najmanje 4-godišnja doba, zapravo. On mislim, je nama je najpoznatiji zato što čekaš da, nešto. Da. Ne, ali on je postao popularan po tome, ali u stvari, eto, to je moj topao savjet ljudima, kad god su u nekoj nervozi, da puste bilo koji neki violinski koncert Vivaldije. Vivaldi je takav neverovatan kompozitor. Što sam nekako sad više i dublje u muzici, sve sam svesnija te klasične muzike, znači kakvi su oni bili hitmakeri, kakve su to melodije. Bah kod sebe već ima devetke i slično, neke stvari u harmonizaciji koje su kao posle bile u džezu. Znači, tako da nema što oni već nisu napisali. Da li postoji negde sam pročitala da si bila gošća na Brit Awards? Jesam, da, 2017. I? To je bilo fantastično. Koga si videla? Priča nam koga si videla. Videla sam sve. Chris Martin, ja sam sedela bukvalno... Chris Martin iz... Iz Coldplay-a. Da, Emily Sande. Te godine je bilo ludilo kakva je bila postavka. Ali bukvalno ludilo. Ko ti se najviše svidio kako izgleda uživo? Bruno Mars, uživo. Njegovo pevanje. Dobro, to je... Ne, ali to je... Svi su bili fantastični, ali on je bio pao s neba fantastičan. Znači, to je onako doživljaj. Najlepše u stvari bilo zato što smo mi bili u hali, u toj ono čuvena njihova O2 arena, od početka do kraja i kada su pauze, kad ljudi ne... Jel, kad je pauza u emitovanju, da, imali smo prilike da gledamo postavku scene, produkcijske razgovore. A to je za nas fascinantno. To je fascinantno, da. Kako to funkcioniše tamo, a kako funkcioniše. Znači, Leno, moramo nekako naći da se u sledećem životu ostvarimo tako da odemo da na produkcije bude... Da se rodimo, na primer. Da. A ne ovde, znaš. Ko ti se najviše dopao fizički kako izgleda? Te ženske stvari me zanimaju. Naprimjer, koja žena na tebe ostvaruje? Tu si bila u zonu, kako dobro izgleda uživo, a gde si se baš razočarala? Jo, znaš šta, nisam imala vremena, nisam imala uopšte prilike tako da ih vidim. Tu je bio, da, zaista ne, to je bio crveni neki tepih kojim smo prošli, imali smo prilike da slušamo neke intimne sešnove, što je fantastično, tipa hitovi koji su te godine bili ono ogromni, sad, znaš, da ti više sad ne izgovaram po imence umetnike, ali smo mogli, na primjer, u prostoriji sa 100 ljudi smo ih slušali pre nego što krene u cela ceremonija. To je bilo kao welcome dinner, znaš, tako neke stvari. Tako da nije bilo tu mnogo vremena, znaš, kao ne pratiš kao tu ceremoniju ulaska na crveni tepih, nego je stravično mnogo protokola. A da ne pričamo o tome da je London jako uplašen od terorističkih napada, ulaz u O2 arenu je trajao 3,5 sata. Čak i za nas koji smo bili kao, ja sam bila kao premium ambasador, išla u to vreme kompanije s kojom sam radila i mislim imala sam potpuno zaseban tretman, pa smo ponovo prošli, kažem, ulaz od jedno 3 sata. Tako da je bilo ludilo. Znači, jako bolila noge u visokim štipama. Da, ali smo putovali Temzom, brodom, došli do O2 arene i sa strane Temze ušli, što je stvarno onako... So posh. Yes, it was very, very posh. Koji ti je omiljeni glumac, domaći je koji strani? Mislim, pored kuma Bore Todorovića. Da, Bora, mnogo volim Batu Stojkovića. Mnogo volim Nikolu Đurička. Obožavam Nikolu, ima to jedno ludilo. Volim Kičića, volim Andriju Milošića. Volim sad, znaš, ljude, evo, radili smo Nije loše biti čovjek film. Duškov koji treba da izađe, jeste. I što, ili ideš u filmu? Ja zapravo imam jednu muzičku ulogu, a to je da sam otpevala nekoliko pesama i da je moj lik je u stvari okosnica nekih jako važnih događaja u filmu. Tako da nemam ja... kao ja neku veliku ulogu, ali Izabela, žena zbog koje se neke stvari dešavaju, je mnogo važna za priču filma. Jasno.
Tako da to je ono što je zanimljivo. A od stranih glumaca mnogo volimo starih Jeremy Ironsa. Ja obožavam te neke mistične malo... I malo da su. Malo da su, da. Volim Jack Nicholsona i tako. Znaš, volim te neki. A od ovih mlađih puno ljudi. Ne znam ih sve iskreno ti kažem ni po imence. Da. Volim adaptacije romana. Ja volim Jane Austen, volim te neke Agatha Christie, volim tako te serije kriminalističke. Koje mi je generalno omiljena knjiga. Da, koju si pročitala, ostavila je super utisak na tebe i nekako ja, je... Ja, puno toga. Volim recimo Paulo Coelho, Petagora, mnogo nekih, kako da kažem, tih nekih pisaca koji jesu popularni, ali ne volim njihove, nije ne Alhemičar, mi nije omiljena nešto, volim neke druge. Oružje, kako se zove... oružje za ratnika svetlosti. Tako neke stvari koje su njegove manje bile propraćene knjige nego što su, na primjer, te neke velike kao hitovi. Hitovi. Jeste. Volim od naših domaćih ženskih pisaca, volim Miru Bobić Mojsilović, Azbuka mog života. To nisu za mene, kako da ti kažem, to su štiva koje me podsjećaju na onaj Beograd koji ja znam. Mira mi je oličenje nekako tog društva, ona inače i prijateljica naša, i kad čitam njene knjige i kad čitam odrastanje u toj nekoj Jugoslaviji i neke dane koje je provela kao devojka, to me toliko baca u neke filmove. Dana Tudorović je divan pisac, Dana je Borina ćerka. Ona je inače nominovana bila i za Ninovu nagradu i tako da Dana je božanstvena. Ok, da imaš ćerku i da ona dođe u neke godine, kao što je moja sada, ima 14. Koji bi joj savjet dala, koji ti nisi dobila, a smatraš da bi bio jako koristan za devojku? Budi pametna i opusti se. Ne shvataj sebe preozbiljno. Da. Ne sebe, nego stvari. Svet. Stvari, da, svet. Da, jer jedno je biti pametan, a drugo je biti ono nekako presavestan, preozbiljan, pretragičan. Nekako učim i decu moju, znaš, da neke sitne stvari, da se ne hvataju za to... Da uživaju najstrašnije više. Da uživaju, da. Mislim da je to jedna nauka koju onako čovjek u stvari do kraja života ne savlada skroz. Je li ti bilo lepo ovdje večeras? Da, bilo mi je božanstveno. I mnogo je lepa scenografija i to smo pričale. Da. I ti si lepa i nekako čini mi se da emisiju vodiš na jedan neobičan način, što je vrlo lepo. Ne klasično voditeljski, to ti je onako baš moje srca kompliment, a zato što smo u istoj nekako umetnosti. Branši, pa daleko smo od iste branši, ipak si ti, mislim kako bi rekla, ja te doživljavam ozbiljno, ja sebe doživljavam kao zabavljača, znaš. Ali muzičari smo, da. U suštini, da, idemo kombijem, idemo da, jasno. Pa ne, ista je stvar, da, nismo voditelji. Ne, nekako ja nikad sebe ne vidim tako, kako bi ti rekla, kao što vidim druge ljude oko sebe iz svog posla. Ali to je dobro, je li tako? Tako ni ja ne vidim sebe, znaš, ja sebe poredim, da. Svi oko mene su meni fascinantni, nego sam ja sebi fascinant. Pa dobro, ali to je super, ali to je, zamisli da je obrnuto, bilo bi strašno. Pa dobro, ima nas, nažalost, mnogo više takvih na estradi nego ovakvih. Meni je bilo izuzetno lepo, izuzetno si me prijatno iznenadila. Ne mogu da kažem da sam očekivala nešto manje od ovoga, ali si me prijatno iznenadila u smislu svog temperamenta. Očekivala sam da si mnogo rezervisanija. Pa ja mogu ispočeti ako hoćeš. Pa ne želim. Ja baš volim žene koje nisu rezervisane, koje ja tako lako otkravim. Hvala ti puno na večerašnjem gostovanju. Bilo mi je izuzetno prijatno, izuzetno lepo. Hvala, također. Ja da čekam da čujem neke nove tvoje pesme, jer sam veliki poštovalac i obožavalac tvoje muzike. I nadam se da se vidimo opet za recimo godinu ili malo manje ako budeš imala potrebu da o nečemu pričaš. Kad god doćiš. Volim te puno, hvala ti puno. Hvala, također. Svim gledalcima, nadam se da vam je bilo prijatno, da ste se ludo zabavili. E, jednu stvar sam zaboravila. Hoću da mi ispričaš vic. Ajde, čik. Neki deči. Nemoj, veruj mi, ja sam čula u životu preko 500.000 viceva. Ne voliš da pričaš. Pa čekaj, evo sad sam skoro čula i to je jedan jedini koji sam zapamtila, to je da ide, čekaj, ali Andrija ga je snimio na Instagramu, to sad svi znaju, nema veze, da. Ali kao ide crvenka pa šumom i znaš što, i nađe na Vuka i pita je Vuk, jeli, devojčice, gde si krenula? A ona kaže, pa kaže, idem u Azerbejdžan. Kaže ona, šta ćeš u Azerbejdžanu? Kaže,
idem da posetim baku. Nice. Dobro. Ja znam samo bezobrazan, pa je malo... Da, dobro. Ali ti ćeš sad postoji pričati jednom bezobrazan. Ne, to ću pričati kad se uvijek. Nemoj se zaboravi ovaj za baku. Mislim. Ne, za baku ne smije se zaboravi. Hvala ti puno, bila si fantastična. Hvala svima mnogo. Što ste nas gledali. Vidimo se sljedeće srede. Ćao. Ćao.